prskaju prozor kapi kiše. Kome to budi u plavoj noći? Po koži sečane stihove piše još 3 minuta do ponoći. Gubim dah, ali dalje sve znam. Najlepša žena kao oltaru hoda. Vrti se film. Blizance donose nam ko pustinja žedan. I gde je sad voda? A onda su došli beli mantili, pipali puls, dali tablete, teško stanje objavili. Nažalost, ponekad godine lete. Doktor kaže da srcu imam šum. Ne čuje. Ono u stvari šapuče tvoje ime. Da prepozna, izgubio bi razum, vikao bi eureka, oduševljen time. Budim se potopljen u znoju, sve je lažna uzbuna bila. Vidim usnulu radost moju, anđeli vešto skrivaju krila. Jeste zadovoljni? Nisam pogrešio ništa ekavicu ni to, nisam ništa pogrešio. Da, duša ne pobrin se, a to bude ljudski i lijepo. Ajde, Bog ti dao sreću, ajde. Živio.